ja sam Milan, radim kao instruktor snowboarda u Snow Sports Academy koja je locirana u hotelu Falkenstein na Staroj planini. Dobro, da li za početak možda vam kažeš šta je sve potrebno doprime da bi neko uopšte počeo da uči da vozi board? Pa za početak potreba je ski oprema kao tipa jakna, pantalone, rukavice, buci baš za board, vezovi i to je to i dobra volja. Da li imaš možda neki savjet za nekoga, pošto se očigledno svi plaše krenu da voze, kako smiruješ svoje učenike i početnike uopšte? Pa za početak odradimo vežbe razgibavanja, kao u svakom sportu, čisto malo da se mišići i zglobovi pripreme za sam napor i onda polako krenemo sa zagrevanjem na jednoj nozi, na dve noge i tako da imamo neke vežbe, predvežbe. Koliko je časova minimalno neophodno da bi se neko samostalno spustio niz neku stazu za početak? Pa sve zavisi od pojedinca do pojedinca, ali otprilike 3 do 6 časova je sasvim dovoljno da se savladaju prvi koraci na snowboardu. Bitno nam je da su nam cipele udobne i da su stegnute optimalno, tako da nas ne stežu, ali da nisu loose, da nisu znači slobodne, da bismo sačuvali zglobe. Znači uvijek prebacujemo pantalone preko da ne bi došlo do kvašenja čarapa, onda imamo vezove i dasku, uvijek stavljamo prednju nogu, stavljamo zadnji vez, to lepo stegnemo, stavimo prednji vez, isto to ponovimo za drugi vez i spremni smo. Rukavice, kapa, zavisi od vremena, naočare, dobro volji, to je to. Malo prije smo pričali sa ski instruktorom Milanom i sa nama je sada jedna njegova učenica. Možete li nam reći zašto ste se odlučili da naučite da vozite board? S obzirom na to da je prošlo 3 decenije mog života, da nikada nisam stala na ski i na board, da želim da savladam prepreke i izazove i da dokažem da mogu da budem aktuelna, atraktivna i jedinstvena, odlučila sam da savladam još jednu prepreku u životu i da pokušam da pokorim planinu. A zašto baš board, a ne ski? Zato što mi deluje stabilnije, zato što mi deluje onako više zanimljivo u odnosu na skije, zato što su mi generalno borderi više seksi. Za koliko očekujete da ćete samostalno spustiti niz jednu ovakvu stazu koja se nalazi iza vas? S obzirom na to da sam jedna vrlo nestrpljiva osoba koja želi sve sada i odmah, ukoliko se to ne desi u pola sata mog prvog časa, ja odustajem. Dakle, sve na instruktoru.